Ja, sigurno smo vedeli, da bo težka tekma. Mislim, da smo se na ekipo dobro pripravili, tako v obrambi, kot v napadu. Mislim, da smo bili skozi celotno tekmo 40 minut dobro fokusirani in na koncu prišli bi se rekel, lahke zmage, ampak na terenu to ni bilo čisto tako. Čestitam še ekipi Vrsta, prikazali so skozi celotno sezono eno dobro predstavo. Ampak že tako en mora zmagati in mislim, da smo se mi v tem trenutku zaslužili finale. Pozdrav prvo svima, htio bi čestitati igračima na jako dobroj energiji, jako dobrom fokusu kroz cijelu utakmicu, makar nismo startali dobro, bilo je nervoze neke, ali na kraju smo uspostavili obranu i obrambeni skok, što nam je donijelo poslije pobjedu. Htio bi iskoristiti priliku da čestitam ekipi Vršca na iznimnoj sezoni, sa puno problema, sa puno mladih igrača. Iz kvalifikacija doći na turnir je uspjeh i još jednu čestitam Vršcu na odličnoj sezoni. Sutra slovenačko finale u Čačku, Krka, Primorska, vaše očekivanja? Mislim da velika stvar za Sloveniju, da usred Čačka se igra slovensko finale. Sve je bilo napravljeno da Čačak ide dalje, što je normalno. I čestitam Krki na prolasku u finale. Sigurno da će biti zanimljiva utakmica. Mi smo s njima odigrali ove godine već 6 utakmica, ja mislim. I ovoga nema puno nepoznanica. Ko će imati bolji dan, ko će biti bolje raspoložen, neka odluka će odlučiti pobjednika. Pa, mi smo dobro otvorili utakmicu. Igrali smo dobro, sigurno jedno 16-17 minuta u prvom poluvremenu. I onda nam se dozvolio neki pad, malo i fizički, malo su iskreno ušli jače od nas utakmicu, više kontakta su na... Oni su zadali neki ritam utakmice koji njima odgovarao. Mi smo se, nažalost, prilagodili na taj njihov ritam i na kraju je to rezultiralo možda i ubedljivim porazom nego što je trebalo da bude. Mi smo kao ekipa stvarno stvarili ogroman uspeh ovim što smo ušli u 4, jer mi između nas znamo u kakvim smo mi uslovima i u kakvim smo situacijama bili tokom sezone. I čestitao bi ekipi Primorske na zasluženoj pobedi i želeo bi im sutra iskreno da osvoje ABA ligu. Pa nismo sigurno, igrali smo s ovom ekipom već 3 puta pre toga, ovo je 4. meč. U regularnom delu dobili smo mi kući, oni su dobili i nas kući, tako da smo se dobro poznavali. Znali smo da je ekipa Primorska izuzetno iskusna ekipa koja je znala danas da kazni sve naše mane, da bude vrlo strpljiva u svojoj organizaciji igre i da nas na kraju već u početkom drugog poluvremena i sredinom treće četvrtine četvrte prelomi i znala je to lepo da iskoristi do kraja i da zabeleži pobjede. Ja im ovim putem čestitam na pobjedi. Moj tim je dosta mlad i relativno neiskusan. Kao što sam i u najavi rekao, ovo su igrači koji nemaju iskustva igranja nekog velikog, njihova prva godina koja im je dala ovolike minutaže, ovoliko prostora za igru i oni su to iskoristili. Mi smo jako zadovoljni do sadašnjim rezultatom, dolaskom na Final Four. Sigurno smo se potajno nadali da možemo da se dostojnije suprotstavimo ekipi Primorske. Međutim, ušli smo u njihov ritam, što kaže i naš igrač Pašajlić. Ušli smo u njihov ritam igre, oni su to strpljivo iskoristili i naravno utakmicu rutinski priveli kraju. Mislim da rezultat možda i na kraju nije realan, ali oni su na kraju sve ubacili. Mi smo malo požurili sa nekim šutevima, nismo imali strpljenja u organizaciji i to je dovelo do naše poraza.